Nove, znatno niže otkupne cene mleka koje su stočari dobili pred sam kraj protekle godine obeshrabruje mnoge što su svoj prihod vezali baš za tu proizvodnju. Odnegovati dobro grlo koje u našim uslovima daje do 30 litara mleka dnevno, dug je i težak proces, pa još kada se farmer govedarstvom bavi u planinskim uslovima, onda niska otkupna cena mleka posebno obeshrabruje. Osnovna cena biće na 19 dinara, to je, znači zarade nikakve nema, dok je bila cena 25 dinara ili ono preko 30, dobro, već preko 30 je bilo baš ekstra, znači posao, bilo je zarada, ali sad je u zadnje vreme, nema, sišli smo na nulu, razmišljamo šta da radimo, još nas i mlekare muče sa mikrobiologijom, probleme nemamo, nezavisnu laboratoriju, oni nam sami uzimaju uzorke, oni rade uzorke. 5 meseci zaredom su mi skidali suvu materiju, destimulaciju, znači svaki mesec dinar na suvu materiju. Ako ne to, onda skidaju nam ekstra klasu. Stalno imamo problema sa njima i stalno su oni u pravu. Ako se bunim, kaže samo se ti buniš, da svi drugi ćute, ne znam nija šta se dešava. Ali oni su to baš nekako zadnjih godina, ne znam, ko da više ne žele rade sa mlekom, tako se ponašaju, ne znam šta će bude u budućnosti. Da sam znao da će ovako biti, ne bi sigurno ostao ovdje. Mada ima nade i pričaj nam i, baš sam bio na sastanku sa direktorom mlekara, znaš, kaže, doće bolja vremena, samo što je problem, to je teško sačekati. A nisu rekli kad će doći ta bolja Pa vremena. ne, oni, znaš, nadajte se, bit će bolje, ali od toga ni na pomovu nije. Čekat ću još jednu godinu dana, možda neću ih prodati sigurno za godinu dana, ali ako se ne promeni, moram, znači da rasprodam to i da pređem na nešto drugo radim. Problem je što je to veliki posao. Znate i sami šta vam pričam, gledati 12 krava i 10 junadi, to je posao baš težak i da nemaš zarade. I najgore što nemam mi određeno vreme kad će to da će biti, da znam ja da će biti bolje, pa čeka nešto, ali to... Radovan je mlad čovjek, ima 26 godina i ima i snage i strpljenja da sačeka još godinu dana i razmisli kuda dalje. Ali malo je takvih Radovana koji se još nisu pokajali i digli ruke od svega, jer i dalje rade u korist sobstvene štete. A takvim pocenjujućim odnosom prema sirovinskoj bazi, veliki otkupljivači već su ih pustili niz vodu.